Ono što je jako važno jeste i kroz astrologiju i kroz numerologiju mi možemo da vidimo da li će neke stvari da nam idu ili neće. Na osnovu našeg datuma rođenja mnogo toga možemo da predvidimo i da vidimo. Ta nauka kad zatvoriš evo kao u realiti 50 ljudi. Ja. I kad se tu to sve izmiješa onda bude baš božo. Anil je žena jednog jakog kroja i svaka je čast na tome šta je izgurao. Nikad mi se nije dopao ponašanje Janjuševo. A da, on je hladan. Ne ume sa ženama, nosi veliku karmu sa mamine strane i on se emotivno nikad neće srediti. U tom periodu, kada dođe do toga, vrlo moguće da će doći do jednog novog začeća. I ono gdje si mene je fascinirala, ti si pogodila sve za Filipa cara. Da vidimo što kaže astrolog najbolji iz ove mačiće zaljubljene iz realiti. Kaka je njihova sudbina? Ko će plakat? Ko će udarat glavom od zid? Ko će se zaljubiti? Ko će izgubiti sve? Pošto je počelo lišće da opada, ono jesen lagano, još ovo malo i dolaze jakne, pogotovo za nas, ove što smo bježali, malo što smo puni od plaže ove godine, onda se zatvaramo u kuće i pratimo neke stvari, kad će biti nam bolje, kako će nam biti, zato smo našli najbolju da nam objasni kako će nam biti, hoće li nam biti bolje? Prvo, meni je zadovoljstvo što ste ovdje i zaista skidam kapu za podvig koji ste uradili da bi došli za ovaj intervju. Da, tako. U tri krenuli. Pa jes, svaka vam čast. Ja to izuzetno cenim i poštujem. I moram priznati da sam noćas u nekom trenutku se probudila i razmišljam da li je ovaj memo krenuo i Bože pomozi da dođe hvala, kako dragom treba. Bogu. Jeste vidjeli? Yes. Tu je ta astrologija. Pošto ona ima veze sa svim. Ima, univerzum je čudo. To je ono što mi nekad bežimo od nekih stvari i često se pitamo zašto nam se događaju neke stvari. Ono što je jako važno jeste i kroz astrologiju i kroz numerologiju mi možemo da vidimo da li će neke stvari da nam idu ili neće. Da li radimo u svoju korist ili protiv nas. Imamo i te cikluse i periode. Ali i lepo si rekao, znači vreme je negde tako da možemo da razmišljamo šta nas očekuje. Možda je septembar za nekoga idealan, za nekoga nije. Možda je za ljubav odličan period da se zaljubimo, a sedimo u kući i čekamo da nam se taj neko desi. Neće se desiti. Neće, moramo znači. Jeste, moramo da izađemo malo iz tog ušuškanog nekog dela, ali šta se dešava? Naši ljudi jako vole da čuju šta njih očekuje i to je negde činjenica i moram priznati da mnogo ljudi, nevezano za područje, nevezano za geografski položaj, gde smo i šta smo, zanima. Na osnovu našeg datuma rođenja mnogo toga možemo da predvidimo i da vidimo. Ono što je jako važno, ja uvijek mojim klijentima kažem, ovo što čujete, ne morate sad da sedite kući i desit će se 15. 11. Da. Jeste. Vi morate se potruditi da bi to... Absolutno. Mi moramo da se krećemo. Tako kaže, Bog će ti dati, ali neće ako ne radiš. Apsolutno. Znači, ono, tražim posao, molim Boga da ga ne nađem. Od prilike to je to. Ali moram jednu stvar da napomenem. Jako je važno da razrešimo neke naše karme. To je ono što često si mogao verovatno pročitati, karma te čeka ili da, karma će te stići. Dobro. Šta je jako važno? Važno je da znamo nešto i o našim precima. Mislim da smo tu negde potpuno pali ove današnje generacije. Njih ne zanimaju ni babe, ni dede, a kamoli neko peto ili šesto. Koji su, na primjer, travama liječili ljudi. Jeste, ja znači, imam... Znači, vidiš kako to sve ide. Jeste, genetika je čudo. I to je ono, DNK ne treba da se prekida i ne može da se prekine koliko god mi hoćemo. Pa nekad se desi, kažu, ne znam, dete mi ima plave oči, ni muž, ni ja, ni baba, ni da... Ali ne znamo, čujemo negde tamo neka tetka od našeg oca imala plave oči. Pa kako? Pa jednostavno, geni su čudo. Isto tako i naše karme. Mi moramo da vodimo računa zaista na ovom zemaljskom životu šta radimo i kako radimo. Ne možemo činiti loše. Pogotovo ako znamo da tom nekom činimo loše. Ako smo svesni da činimo loše,
daj da prekinemo taj krug. Ne moramo mi biti loš ako je taj neko loš. Znači, jako je važno da znamo šta činimo i kako činimo, naročito kroz naša pokoljenja kasnije, i treba negdje da se vodi računa. Numerologija je usko vezana sa karmičkim delom i obično mi imamo određene brojeve koji nam ukazuju na određene naše karme. Recimo, broj 4 je jedan Saturn u astrologiji, obično daje neka otežanja. Pa kad vidimo kod muškarca tu četvorku, mi ćemo obično da kažemo, sad otkrivam neke tajne. Dobro, daj, da. Obično ćemo da kažemo da ta osoba nosi karmu sa očeve strane, od nekog djeda, prađeda i tako dalje, i da treba da vodi računa kroz posao. Znači, ili taj neko može otvoriti firmu, ali stalno nešto da ima problema. Voditi računa sa papirima. Može imati problema i sa potomstvom. Kada se kod žene nađe ta četvorka, također se vidi da je prokletstvo sa očeve strane, ali ta osoba često ili se razvodi, ili obično ulazi u brak sa partnerima koji su na neki način zabranjeni, ili rastura brak, ili tako dalje. Znači, numerologija je stvarno jedna lepa nauka, ja izuzetno volim, kao i astrologiju. Mnoge stvari možemo da vidimo i verovatno se isprati, u zadnje vreme je zaista onako ekspanzija i astrologije i numerologije. To je stvarno nauke, to nije ni gata, nije ni vraćanje. To znam, sve razumijem. E sad zamisli ta nauka kad zatvoriš, evo, kao u realiti 50 ljudi. Ja. I kad se tu to sve izmiješa, onda bude baš buško. Onda bude. I teško vam je sad vidjeti. Da. Znači, sad vam je i teško tu vidjeti. Jeste, ali, znaš kako, mi obično ne dobijemo dobre neka datuma, nažalost, jer nisu svi datumi dostupni na Google ili već gde pretražujemo. Redko ko od produkcije ima tačne podatke, a ima i onih ljudi koji namjerno daju pogrešne podatke. Ja imam par pevača koji su mi davali lažne podatke. Ja kažem, dobro, ako nećeš da gledam, onda ne moraš ni da mi daš lažni datum rođenja. Zašto to? Pa plaše se. Ja mislim da se oni negde malo plaše i potpuno je to okej. Nismo mi svi isti. Imamo ljude koji zaista žele, imam ljude na nedeljnom nivou koji me zovu i kažu, aj molim te, vidi mi šta mi se dešava za posao. Ajde, vidi mi šta je u vezi ljubavi, on se nešto distancirao, da li da raskinem ili ne. Znači, prosto... Znači, ti si tu psiholog i neki većinom bračni savjetnik ili neka vodilja. Da, zvezda vodilja otprilike. Pa znaš kako, ja uvijek gledam ako može brak da sačuva, recimo kad su bračni odnosi u pitanju, i zaista najviše pitaju za ljubav. To je malo tužno, moram priznati. Ti ja smo neko koja je odrastao u vreme zaista lepih tih emotivnih dešava. Kad si uz 2 eura bio najsretniji na svijetu. I sa kifom da ti ponudi i da i kaže ovo je za tebe. Da, ali hoću ti reći da definitivno taj ljubavni problem je danas na prvom mjestu. Bračni problemi, ja se maksimalno trudim kad radim tu uporednu ili sinastriju dva partnera da izvučem najbolje. Možda je samo loš period, proći će, ako je loš period to će proći. Vidi, ono gdje si meni je fascinirala, ti si pogodila sve za Filipa Cara. I ono, sa njim, eto, se dugo već znam kako su ovi reality, uvijek sam gledao i šta god si rekla, to je tako bilo. Kako si, nešto ti, imala si tačne datume? Ne, imala sam tačne datume. Imala sam tačne datume, to je jako važno. Znači, to je taj, ako je... Znaš, niko tu nije vidovit. Mislim, ne mogu da gledam. Znam da mi je rekao, nemoj da mi ona gleda, sve mi pogodi. Stvarno? Da. Pozdrav za njega i za Aleksandru. E šta će, ja sam rekla jednu informaciju skoro, gde su, toliko sam poruka dobila, jao Goco, evo Aleksandra ima dečka, drži i ne daj, šta će tu biti i tako dalje. Ja moram da kažem da oni jesu sudbina i karma. To je ono što stalno pričam i da oni imaju svoje cikluse, kada ide sve, kako treba i cikluse, kada ide katastrofa. Čak i za taj period kada će se razići, privatno sam Aleksandri rekla da
će taj decembar biti jako koban za njih i da, daj Bože, da preguraju, ali čisto sumnjam da se stvarno i desio taj decembar, nije ni važno. Ova, ja sam neko, nemoj sebe da hvali, neka pričaju ljudi, ne, ja, to je ja to. Ja to znam, provjereno, zato da, sam te pitao, ja ali samo provjereno. Ja očekujem da će njih dvoje opet doći u jednu zajedničku priču, ne samo kao roditelji, oni jesu roditelji, da. I to ne može niko da promeni. Da, nego će i možda tu jeste, ali ja očekujem sledeću godinu, 2025. negde od leta, od juna do nekog oktobra meseca, kada vlada njihova jedna osmica je zlatna vredna, koja može doneti njihovo ponovno spajanje i pomirenje. U tom periodu, kada dođe do toga, vrlo moguće da će doći do jednog novog začeća. Da, tako da, uz Božju pomoć, neka ovo sad ide tako. Ovo je jedan period njihovog iskušenja. Koliko njih dvoje zaista treba da odrastu, njih dvoje treba da odrastu. Da li će to biti ponaosob kroz neke druge partnere ili će to biti sukob da njih dvoje budu zajedno po cenu da se tuku svaki dan. Mislim, izvinjavam se na izražu, ali to je evidentna priča. Ali ako ništa, bit će ono nekako zbog tog djeteta veza. Oni će biti ceo život, mislim, i to ne možemo da osporimo. Da, pošto on je naravi bio vrele, ona, to me baš interesovalo, vidim sad se to sve nekako primirilo, a ti si to jedina je videla. Ja moram jednu stvar da kažem, vezano i za Dalilu Dragojević. Da. Dalila je bila s njim u vezi, to znamo, i ja sam rekao da ta priča neće opstati, da Dalili stoji potpuno drugi muškarac. To je bilo 2022. ja mislim, kad su bili u realitiju, da sam ja rekla kraj 2023. 2024. je idealna Dalili za ljubav. Tek će tada biti srećna u ljubavi. Ja koliko sam videla, ona ima nekog dečka. Ja ovo kamionđu gore imao. Šta god je? Ne, tuđa. Znaš, kad je čovjek sretan... Ne, ona je našla to što je... Jeste. I on puno hoda, ona ukućeno osvoje... Da ti kažem nešto. Dalila ima nevjerovatnu energiju. Ona je tipična, ona žena bosanka. Ja volim to oko nje. Ja ću da uradim, za tebe ću sve. Ako mogu, ali ako me izdaš, onda se ga najmo. Aj mi ovo reci, kad smo već u realitiju. Evo, još jednu bosanku, pola bosanka, pola Hrvatica, Aneli. Ja ono što sam sinoć vidio, a znam realiti, živim realiti, to znam sigurno, ona je već tu dala neke migove gastosu. Sam misliš, mogu li te dvije jačine opstati? Aneli je žena jednog jakog kroja i svaka je čast na tome što je izgurala, mislim. Teško, pa jeste, mislim, pričam sad u ovom trenutku kao žena. Naravno, nikad mi se nije dopao ponašanje Janjuševo. A da, on je hladan. Ne, on je čovek koji ima jednu sedmicu, jednu devetku, čovek koji, nažalost, ne ume sa ženama, nosi veliku karmu sa mamine strane i on se emotivno nikad neće srediti. Hoće, ali tek posle 40 i neke. 43. 44. godina. Ali mora naučiti. Da. Ma koga da čekaš? Ma ja. Koga da čekaš? Razumeš? Koja će naletati? To ti kažem. Ali što se tiče Anelije, ona je negde u avgustu rođena, ono što ja imam informacije, izgurat će ona to sve. Ne bih rekao da će lako da se upusti u avanturu, bilo kakvu. Ona je vođena negde iskustvom i ima jednu četvorku. Četvorka nam daje zrelost. Ono što nismo naučili pre 7 godina, sad smo na tapeti, sad učimo iz jedne potpuno druge energije, jedne totalno drugačije priče. Ja sam sigurna da će ona mnogo da se promeni. Po meni, čak ona ima šanse za pobedu. Ja to mogu sad. Evo, na početku smo. Tu će još ljudi defilovati. Znaš kako to? Narednih 7 meseci. Ali ja ono sinu što sam uočio, rekao, baš ću pitati. On mi je onako ja... To mi će isti spavu. To moram da pitati. Pa ja spavam 3-4 sata. Malo je to, znači. Malo je to. Malo je to za čoveka. Ali dobro, s obzirom da si strelac, ne sumnjam u tvoju hiperaktivnost i energiju. To ima, sigurno, energije puno ima. Imaš energije za izvor. Ali ova godina je malo bila turbulentna, uspona padova je bilo baš i moglo je biti nekih velikih gubitaka vezano za prijatelje, porodicu, drage ljude i tako dalje, da se nešto iznenada, neočekivano dešava. Ali vodi računa sa potpisivanjem papira, to
sad idemo, ako idemo u program, idemo, nema veze. Vodimo je računa sa papirologijom, dokumentima, ali sledeća godina pun gaz. Ako Bog da pun gaz. Da će Bog. I reci mi, kako to kada ti, evo, sad je tvoje srce isto teško osvojiti, tako? Kad ti sve vidiš, ti njih vidiš, kad počnu bacati ruže, ti to vidiš kroz njih, a? Je li malo to teško? Ja moram da kažem jednu stvar. Svaka žena je osvojiva, samo treba naći put do njenog srca. Znači, ali malo je tebi, dobro, ali malo je tebi teško to. Zamisli sad, ono, hoće neko da ti pošalje piće, da ti se udvara nešto, a ti ga prihvatiš, daš mu šansu, dobro, dobro. Ja volim ove ljude, prvenstveno, ja volim druženje, ja volim jednu dobru energiju, ja sve gledam da bude dobro i da bude srećno i veselo i tako mi je nekako od Boga dato. I moram da kažem da većina mojih klijenata kada se čuje sa mnom, oni meni kažu, ja Gocu, ti tako tu neku lepu energiju prenosiš čak i putem videa i televizije i svega toga. I ja mislim da je to dar od Gospoda Boga da se širi pozitivno. Ja čak i kad vidim neke loše stvari, ja kažem, pregurat ću to, ovo jeste loš period, a vi ćete ovo, Bog će dati snagu, daće energiju i mislim da samo vera u Boga može tako da prevaziđe neke teške momente. Mi uvijek moramo, vidi, moram jednu stvar izvinu što ti prekidam. Mi imamo kroz naš datum rođenja datu i dobru i lošu stranu. Pitanje je ko će izazvati u tebi lošu stranu. Sam se bio u realitiju, nisu svi isti ljudi. Naravno, neko na tebe deluje kao sedativ, neko imaš osjećaj da bi ga prebio samo u ovom trenutku. Ali i te osobe koje nam se jave kao neka stresna naša situacija, kao neko koga bi mi, ne znam, udarili ili šamarali ili rekli neku ružnu reč, došla je sa razlogom. I to su obično karmičke osobe koje nas uče kako mi da ne reagujemo na takve situacije. Mi učimo kroz njih zapravo i treba da nam se dogodi. A onaj mi ovo rec, jako jedna meni bitna stvar. Kada ti se javi klijent, da li zavisi na kojem si ti mjestu? Da li moraš imati posebno? Ne. Meni je jako važno da sam odmorna za rad. Ima jako teških ljudi i to je potpuno normalno, radiš sa ljudima. Zapravo sve je razmjena energije. Ne treba mi posebno mesto, ne treba mi, ne znam, izolovana neka situacija, da bome. Često se dešava da ovako sedimo negde opušteno, neka žurka, zabava, sedi neko, tako pričamo. Danas je postalo moderno, koji si horoskopski znak, šta si u horoskopu, koji izdali znaš numerološki broj i tako dalje. I na osnovu toga joj krenem tako da pričam. I mogu ti reći, ljudi su jako zainteresovani i malo kad se dogodi da budem u nekom društvu slavnju da oni nešto ne pitaju, ali nemam to, to su brojevi jednostavno i trenutak da li ta osoba sa nekim ljudima mogu duže da pričam, sa nekima kraće, ali uglavnom ono što je jako važno jeste da ljudi dobiju svoju uslugu kako zaslužuju. I da im, a kako god je situacija, daš nadu da će biti bolje? Pa, vidi ovako, znači, dam nadu upravo iz razloga, jer vidim, možda ta nada nije za 15 dana, ali je za 2 meseca. I onda ja kažem, evo jutro sam naš imala ženu koja sam rekla, budite strpljivi, ovaj brak opstaje, ali sad ste u periodu karmičkog postupka gde morate biti strpljivi. Ako te nervira, izađe napolje, šeta, idi treniraj, hoda, joga, šta god, balansiraj se. Eto, eto. Ništa, čuli ste, dragi moji, kakva je ljubav, kakav je okretač naše sreće, nazovite ako imate lične neke probleme našu Gocu. Ali moram izvinuti, zvezde uvek rade za nas. To uvijek, znači one uvijek vrte, znači vrte, čuli ste. Znači to se uvijek vrti, samo je pitanje hoćete li vi ugrabiti svoju zvijezdu i svoju sreću. Ja sam, hvala Bogu, ugrabio svoju sreću. Ovi reality igrači ostali ne grabe svoje sreće, ili ako nisu, nek probaju s dvije ruke, a vi nas gledajte svakog četvrtka.